Ты все ведь мокрый! Да, я уже на пыль. Чарльзе, два костура има моде. Викачисте. Шта си ти, лав? Тигар? Пицу или на столице? Страхиња. Шта си ти, тигар? Е, а славени ти, па ти имаш свое место, свој злот. Tako, ajde da vidimo, ajde maco na klupicu, vidi, tamo ima klupicu za maco, ajde. Sijena! Ajde, ajde, ajde. Ajde, da sedneš i ti da pođeš. Ajde, malo da se Šta je bilo, sine? Ti nemaš. Hoćeš soka još? Evo, sad će ti teta sipat, evo teta će. I rabijaš se. Možda se još javne da izgleda. Da dobijem dve. Mi da sam ispod autoriteri. I mi smo tebe videli. Radio ti se. Ideš ti drugi autoriteri. Ali je to. Ajde, reći da
Slavljeniku čestitamo rođendan. Idemo lepo i sve snage opevate. E, reci ti meni šta si htjela sa onim kolačićima? Jesi mislila to vaditi pred djecom? Ovo sve može. Još. E, onda, nemojte dirati djeca to rukama okolo. Čekaj, Nikola! Odi, Miki, sedi ovdje. Ovako, čisto zbog slikanja da se vidi. Četiri! Ne, ja neću jesti to, treba da... Ma ja neću. Ne, snimati teta. Svi da imam to.
Ja, super. Ja, visoka. Ne, jedan put. Evo ti. Tako, daj mi se. Evo ti se. Ja neću torte. Ja znam če ja sam šaka. Šaka. Ne, kako je tako? Šaka. Jedan lupa. Znači,